Nenade, dobar dan vama i vašim ljudima koji vas prate, vašim gledaocima, slušaocima, ne znam kako će ovo već sve da bude propraćeno. Biće gledaoci i slušaoci. Da, nije bitno. Ja sada govorim u svoje lično ime, znači nisam se konsultovao sa menadžmentom po tom pitanju, ali ja lično smatram da je velika greška gledati svaki sistem izolovano, već bolnica je deo društva i mi moramo funkcionisanje opšte bolnice gledati kroz funkcionisanje celokupnog ovog našeg mikroambijenta i drugih javnih preduzeća i ustanova i lokalne samouprave i republičke vlasti, a i stanovništva, medija, nevladinog sektora, jer jedino na taj način možemo da izvučemo maksimum i da ponudimo benefit i da imamo prav odnos sa pacijentima. Mislim, suština ove bolnice su pacijenti. Znači, imam utisak da to do sada nije tako funkcionisalo. Ne želim da komentarišem ko je kriv. Verovatno je to nemoguće potpuno pravilno definisati, nije ni bitno, ali mislim da mi treba svi da funkcionišemo u jednoj integralnoj celini da bi to ličilo na nešto i da bi ti pacijenti imali benefit na kraju svega i da dobiju pravu uslugu. Velika je greška podeliti se, znači podeliti ljude i podeliti kompletno razmišljanje na nas i one, na neke tamo. Greška je praviti barijere. Svi mi živimo u ovom gradu. Ja za sebe smatram da sam čovek iz naroda koji je potekao iz jedne gradske porodice, koji je prošao kroz hitnu pomoć, koji je bio u više hiljada kuća ovde, koji je bio u svim selima. Možda mi je neko promaklo, ali u većini sigurno jesam. Tako da za sebe smatram da sam čovek iz ovog kraja i jednostavno moje delovanje će biti usmereno da maksimalni benefit ponudim svim ljudima na osnovu sredstava kojima mi raspolažemo. A to su sredstva opšte bolnice, to su sredstva lokalne samouprave, tu su i mediji, znači ne treba da imamo medije protiv nas, treba zajedno sa medijima da nešto uradimo dobro. Zajedno ti? Ako treba da bude. Sigurno će biti prilike da dalje razgovaramo, ali želim u ovom prvom delu da nekako neke stvari odvojimo, da time što ćemo skrenuti pažnju na njih, napravimo i nekakav otkor. Ja bih time nastavljam vama obavezu dodatnu. Ja bih da vaš dolazak na ovo mesto smatrao nekim novim početkom ili vraćanjem na neke stare navike. Pirotska bolnica je uvek imala svoj nivo, bila poštovana i dobro je da je jedan mlad čovek koji je prošao i hitnu pomoć i sve ono što je u nizu u tom da se formira jedna na prvo ličnost, a potom i zdravstveni radnik, tako da je za mene kao Piroćanca koji zna i vašu porodicu, veoma značajno da takvi ljudi budu na značajnim mestima. Pa ja se nadam da će to sve ispasti dobro. Ovo govorim iz iskustva, ne zato što ja znam Momu Bojkića, njegovog oca, strica ili ne znam kog. Sam baš start. I ono što se do sada radi, ja sećam jedne nagrade u našoj akciji Ljudi za novo vreme, tako da evo, ja se radujem, došao je pravi čovek, što je jako bitno. Pa, meni je drago i laska mi da tako mislite. Sada na kraju će prosuditi drugi. Potrebno je neko vreme. Biće tu i verovatno i dobrih i loših priča, pa će neko da podvuče rezultantu i da kaže, evo, nešto smo uradili ili nešto nismo uradili. Kako god, moja namera je dobra i moja namera je da ovaj odnos unapredimo. I zbog benefita pacijenata,
a i zbog benefita ljudi koji rade u opštoj bolnici i uopšte u zdravstvu, jer imam utisak da je upravo tu došlo do jednog nerazumevanja i do podele na ono što sam malo pre počeo da pričam, znači mi i oni. Znači, ta podela nije dobra. Podela je počela možda pre 10 godina onim hapšenjem doktorki u ginekološkom dispanzeru i nekako je ta medijska hajka u tom trenutku bila usmerena u jednom potpuno pogrešnom pravcu. Ja sam to osuđivao i zbog toga imao svoje posledice. I Osuđivao pisanje medija. iz toga su proistekle neke druge stvari vrlo ružne i koje su na kraju rezultirale lošim mišljenjem o zaposlenim ljudima u zdravstvenom sistemu. Da me neko pogrešno ne shvati, znači niti ja smatram da smo mi idealni, niti nešto idealizujem, svuda postoje dobri i loši ljudi, postoje dobri i loši radnici, postoje savesni i nesavesni, manje stručni i više stručni, ali to je tako u svakom segmentu. Smetala mi je ta priča i danas mi smetaju mi komentari kada budu napustili ih, oni imaju ogromne plate, ne rade ništa, zaključavaju se u kancelarije i maltretiraju pacijente, ne znam šta sve, ne, ovakvi su, onakvi su, mislim, jednostavno to ne odgovara istini, ne odgovara realnosti i to ne vodi ničemu. Ne vodi ničemu, znači čak i da je tačno, a nije tačno, iz toga samo može da izađe konflikt. Još jedan detalj, još uvijek govorimo o nekim problemima. Pamtim dva slučaja i tu nisam naišao na pravu reakciju, a to je smrt dve bebe ovde u Pirotu, odnosno na putu između Pirota i kliničkog centra u Nišu. Šta se desilo posle toga, da li su preduzete određene mere i kako su ta dva slučaja završena? Gledajte ovako. Prvo, u jednom slučaju sam ja lično učestvovao, pa znam malo više, o drugom znam malo manje. Oba slučaja su prošla procesno sve komisije koje treba da prođu i našu unutarnju proveru i eksternu proveru. Tako da, koliko ja znam, eksterna provera kvaliteta koju rade ozbiljni stručnjaci iz oblasti ginekologije i akušerstva nisu našli nikakvu zamerku našim lekarima u smislu da je nešto bilo nestručno mimo procedura ili mimo postojećih pravila. U jednom slučaju sam lično, ja u mojoj smeni je bilo, mislim, ja sam to dete reanimirao više sati i bukvalno pod reanimacijom smo išli do Niša. Tako da to znam malo detaljnije. Drugi slučaj znam iz priča kolega. Vrlo je sada nezahvalno iznositi detalje u javnost, jer su to A ipak... šta su obdukcije rekli? Nisam imao ja zvanično obdukciju, ne nalazim. Znači... Zašto vas ovo pitam? Da se ne bi događalo s obzirom na to da sad sa vama pretpostavljam kreću neki novi odnosi, disciplina, odnos prema pacijentima i tako dalje, jer bila je priča kod ove žene iz Belog Polja da kao sad čeka još i tako dalje, pa su onda evo, dogodilo se i ovo, kako ga zovu, akušersko nasilje. Sve ovo pitam zbog toga da se otresete, da tako kažem, bilo kakve sumnje, u smislu da se sada stvaraju neki odnosi koji će ostaviti dublji utisak kod pacijenata u smislu poverenja. Ne, pa znate o čemu se radi sad? Sada su nam medije jako značajni. U tom procesu izgradnje poverenja, odnosno u procesu degradacije poverenja koji je, nažalost, U bio. ranim slučajevima samo ovome se čutilo. Nemoguće je predvideti sve okolnosti koje mogu da se dese, pogotovo u porodici.
Samim tim što profesori u čiju stručnost stvarno ne možemo da sumnjamo iz oblasti ginekologije i akušerstva nisu našli zamerku u stručnom delu rada, mi ne možemo da to tumačimo nečijim nestručnim radom ili nečijom pogrešnom odlukom. Vrlo je teško donositi odluke koje su vezane za porođaj. Izuzetno teško, možda najteže u medicini. Mislim, ja sam davno raščistio sam sa sobom da mogu sve da radim, ali to sam sebi rekao da ne mogu da radim. Kao mlad lekar, znači nisam hteo da ulazim u akušerstvo. Da zbog toga, jer je suština u akušerstvu donošenje pravih odluka u pravom trenutku. I vrlo, vrlo se one teško donose. Nekako se tu podigla neka hajka i nekako se osoblje ginekologije targetiralo kao krivo. Evo dalje tog događaja je pokazao da osoblje ginekologije nije krivo. Jedno od tih deteta je imalo i neke anatomske anomalije i jednostavno nešto što nije moglo da se predvidi. Zašto ovo potencirati? Razumem ja zašto da, potencirati. Pitam mi zbog toga što u kojoj meri nedostatak ginekologa, akušera, kako je trenutno kadrovska struktura, kako bi vi, kad kažem vi, mislim i na menadžment, na ljude koji organizuju posao, ali i na odgovorne ljude u odeljenjima, mogli da savesno i nesmetano rade posao? Gledajte, u ovim slučajevima su ginekolozi bili prisutni, svo potrebno osoblje je bilo prisutno. Znači, mi smo istrčali gore, odmah animirali bebu neposredno po rođenju. Znači, uopšte nedostatak kadra nije, u ovim slučajima ni jedan razlog nije za što se desilo, te neželjene i neželjeni događaj što su se desili, nisu se desili zbog nedostatka kadra. U kom slučaju je bitno? Bitno je strahovito, ali jednostavno mi imamo resurse koje imamo, imamo ljude koje imamo. Ovo novo vreme koje dolazi polako kristališe jednu situaciju da su upravo ljudi najbitniji resurs. Sve drugo je nabavljivo, znači oprema se kupuje. Ljudi se stvaraju. Stvoriti jednog ginekologa je jedan dugoročan proces, više decenijski. Znači, on ne pada s neba. Dobro, ali samo da vam obasim, ako taj ginekolog koji tad radi, dobro, ako je umoran, ako je radio duže nego što treba, to su neke hipoteke, da tako kažem, ali manji broj kadrova ljudi, pogotovo ginekologa, direktno utiče i na njihovo radno vreme, na prostor. Svakako, svakako. U konkretnom slučaju znam da je čovjek bio umoran, da je želeo da odmori tokom noći i tako dalje. Svakako. Koliko nedostaje? Svakako da je to tačno, svakako da ne samo u Pirotu, u mnogim bolnicama, pa i u Beogradu, znači ljudi rade prekovremeno, ljudi rade nenormalne smene, tako je, da. Ljudi iz noćne produžavaju dnevnu, mislim, sve to ima posledice i na lično zdravlje tih ljudi, a i na normalno i na kvalitet rada, ali ja ne znam da li se mi razumemo, to su iznuđene situacije. Ne dešava se to što neko tako želi da tako bude. Beograd, na primjer, ima sav potreban kadar, međutim, Beograd polako funkcioniše potpuno tržišno. Znači, jednostavno, ljudi odlaze, daju otkaze, idu na bolje radno mesto, dolaze neki drugi, oni opet odlaze, dolaze treći, znači fluktuiraju, menjaju se i moj kolega mi je skoro pričao, anesteziolog u kliničkom centru koji ima 80 sati prekovremeno u jednom mesecu. Znači, da li je to normalno? Pa normalno da nije normalno. I normalno da je on mrtav umoran, i normalno da ga kući ne vide i njegova porodica da trpi, i onda trpi i verovatno će tim tempom doći do neke hronične bolesti. Normalno da
Pacijent nije kriv za to da... Pa, sigurno da nije kriv. Recite mi, kako je situacija kod vas na ginekologiji? Pa, kod nas Ajde na na konkretno. ginekologiji, evo, konkretno, mogu da kažem da se polako vidi sunce na kraju tunela. Mi imamo trenutno 4 ginekologa koji rade u opštoj bolnici Pirot i dve doktorke koje dolaze iz Niša kao ispomoć u formi dopunskog rada do 30%. Ginekolozi. Da, ginekolozi. A koliko treba da imate da bi E, bilo... po normativima Tako je. koji su postavljeni, koji su zvanični ispred države, ispred batuta, koje prihvata fond i ministarstvo zdravlja, mi treba da imamo 9 ginekologa. U čemu je problem? Problem je prvo što njih nema na tržištu, a drugi je problem što normativi prihvataju i ljude koji su na specijalizaciji. Znači, u tih 9 ginekologa su i naši specijalizanti. Znači, jednostavno, normativ Oni posmatra. se vode kao da su ovde. Tako je. I koliko je njih ima tamo? Znači, oni jednostavno broje plate lekara na ginekologiji i znači, mi smo po tim brojkama dobri, a u realnosti je nešto drugo. Znači, trenutno, Praktično isto. pa, fiktivno i faktički. Tako Znači, je. cela priča se svodi oko toga, znači, jer po normativu treba da budu 9 ginekologa, realno su, znači, 4, a ostalo su specijalizanti. A imamo 4 ljudi na A kad specijalizaciji. ove dolaze iz Niša? Pa, Ulaze u to radno vreme, u samu šemu ili... ko kako dolazi, tako će se uključivati, Ne, mislim. mislim, vi kažete dve Aha, doktorke iz Niša. one rade subotom. Pokrivaju subote. Pokrivaju subote jer se tako uklapaju sa svojim primarnim onim Ajde radnim sad mjestom. pitam ponovo, zašto su otešli ovi ginekolozi? Pa, to je opet pitanje za nekog drugog. Milion dolara. Neki Jeste, ali... iz porodičnih razloga, čujem da je neko otišao ili je to na regionologiji ili je Norveška nešto što. Pa ne bih znao sad koje razloge je Dobro, ali navodio napustili su zvanično. vas doktor, jedan doktor lekar Jeste, u znači, Beogradu, jedan je u jeste, Nišu. tako je. Tako je, mislim, to su ipak lični razlozi koje ja ne bih sada Lični da... razlozi o kojima sam ja u početku potencirao, jer koliko sam znao, vi vidite da znam, ali nećemo do kraja da idemo. Pa, znate, vi znam ja Tako je, ali i to je dovoljno. zbog toga sam sve ovo do sada rekao. Ajmo dalje, što se tiče kadrova. Znate kako, kad dođe selektor, evo da prebacim na sport, Dobro. on pozove 22 fudbalera. Da, i onda mu je to dovoljno. I niko ne može mu kaži da ima manje ili više. Vi ste sad direktor. Kakav je selektor vaš tim? Koliko vam nedostaje igrača? Pa problem je što ja ne mogu da pozovem 22. Ovo ja govorim metaforično. Vi imate raspisano na 100.000 stanovnika, po normativima, batut i tako dalje. Ovo, ja mogu da pozovem samo one koji mogu da dođu. Tako je. A njih nema. E, to je moje pitanje. A njih nema. Znači, na Ajmo, ajmo, tržištu ih nema. gde imate probleme? Na tržištu ih nema. Znači, ako smo još uvek na ginekologiji, vi nemate ginekologa koji je nezaposlen na birovu. Takav ne postoji. Drugo, i da postoji, trebate ga ubediti da dođe iz Novog Sada ili iz Beograda ovamo. Mislim, zašto bi on to uradio? Hirurgija, ostali, gde imate problem? Pa, akutni problemi Tako je. su, znači, ginekologija. Sa pedijatrijom trenutno E, plivamo. to sam zaboravio, Sa da. pedijatrijom trenutno plivamo. Regionologija. Radiologija, rengen, i to je Radiologija. korektno. Znači, jedna doktorka je otišla
prošle ili preprošle godine, mislim da je ona inače iz Niša, tako da verovatno je otišla jer je našla posao u svom gradu, pa mislim, pretpostavljam, nisam pričao sa njom, ali mislim da je to razlog. Tako da radiologija trenutno ima puno posla, jednostavno ceo razvoj medicine ide u pravcu dijagnostike, tako da ako pratimo grafikone, sigurno da oni svoje usluge daju sve više i više svake godine, više ultrazvučnih pregleda, više grafija, više skenera, Bože zdravlje, počet će i magnet da radi, tako da biće... Koliko vam fale tam? Fale, po mojoj proceni, dvoje. I tu? Po mojoj proceni, dvoje. Tako da mi smo pokrenuli priču za izmenu tih normativa i da dobijemo pravo da zaposlimo još dva radiologa i vidjet ćemo koliko tu je potrebno i radioloških tehničara. Međutim, opet je problem jer tih radiologa nemate na tržištu, tako da otvorit ćemo mi konkurs, to nije problem, problem je nema ko da konkuriš. I dok se iškoluju novi radiolozi, ovi naši će morati da rade više. Ostalo odeljenja nekada li ima? Oftalmologija nam je ostala sa jednim lekarom. Fizikalna medicina, maltene, bez naših lekara, tako da fizikalnu pokriva doktor koji radi iz penzionog odnosa i jedan doktor sa dopunskim radom. Tako da, sve su to ljudima već poznate činjenice, mislim, nisu to neke ekskluzivne vesti. Urologija, ima tri urologa trenutno. A treba? Pa toliko u normativu su. Hirurgija, ortopedija? Ortopedija nam je za sada dobra. Starosna struktura na ortopediji je problematična jer će otprilike dva ortopeda u približno isto vreme otići u penziju. To će biti dr. Vojkan Rančić i dr. Milan Stojanović. Tako da ne verujem da će stići ljudi koji su na specijalizaciji da je baš za mene, tako da tu će se pojaviti neki problem. Vidjet ćemo sa hirurgijom kako ćemo proći u budućnosti. Ono što je... Jer to nedostaje? Trenutno smo tu dobri. Mislim, trenutno taj nedostatak se ne vidi, ali postoji ozbiljna mogućnost da će da se vidi u nekoj perspektivi. Ove godine treba da se vrati jedan lekar sa specijalizacije hirurgije. I očekujemo od njega da onako pun elana zagrize i da krene. Šta sam hteo da kažem? Problem je što ne postoji, na primjer, interesovanje kod mladih lekara uopšte u pravcu hiruških grana. Nekada je bilo da svi žele hirurgiju i svi žele kardiologiju i malte ne, niko ništa ne želi drugo. A obzirom da ne mogu svi da budu hirurzi i kardiolozi, onda se u glave ko gde stigne. U ovom trenutku od svih kandidata koje mi imamo za specijalizacije, niko ne želi hirurgiju. A vrlo je pogrešno nametnuti nekom što nešto ne želi, jer je malo verovatno da on bude uspešan. Kardiologija, neurologija, kako je tu situacija? Pa, mi imamo dva subspecijaliste iz oblasti kardiologije, to je dr. Spasić i dr. Violeta Mijalković, tako da tu nismo tako loši. Šta ste rekli drugo? Kardiologija i... Šta je sa psihijatrijom? Oni imaju dovoljan broj ljudi. Došla je doktorka Ana sa specijalizacije ove godine. Doktorka Ivanka Rančić otišla u penziju, tako da tu je taman došlo do zamene sa psihijatrijom. Mi nemamo takav kadrovski problem. Pirot nema neurohirurgiju. I na ovom nivou organizacije
sekundarnoj bolnici ne sleduje neurohirurgija. Znači, neurohirurgija je vezana za tercijarne ustanove. Kako plivate kad je prijemno odeljenje urgentno? Urgentna je po svojim normativima dobra. Međutim, evo šta smo mi primetili kao jedan od akutnih problema i šta je problem uopšte sa urgentnim granama u medicini, što je nemoguće planirati njihov rad i priliv pacijenata. Jednostavno, tu je potpuno statistička raspodela slučajna, znači u jednom trenutku je prijemno prazno, u drugom trenutku imate 30 ljudi u prijemnom, znači nemoguće planirati organizaciju rada da bi sve bilo onako kako treba. Tako da, uprkos tome što oni imaju dovoljan broj lekara po normativu, naš stav je da tu treba da bude veći broj lekara, pa ćemo gledati sa mladim doktorima koji inače ne bi mogli samostalno da rade u prijemnom odeljenju, da kadrovski malo pojačamo to prijemno odeljenje i to u onom intervalu kad se javljaju ti statistički pikovi, kad ima većeg priliva ljudi. Tako da to smo uveli još prošlog meseca. Mladi doktori opšte medicine, po jedan je u prijemnom odeljenju u periodu od 14 do 22 sata, kad je otprilike najveći udar popodne i ta početni deo noćne smene. Tako da oni će tu biti malo ispomoći. Se pomenuo vašu granu, kako je to stoće? Pa u anesteziji smo potpuno normativno. Znači, mi imamo dva mlada lekara na specijalizaciji u ovom trenutku i mi smo ovde osmoro u službi, tako da 10 anestezijologa su po svim kriterijumima. Možete nastaviti da radite? Pa trudim se. Trudim se tako da ne pobegnem skroz od anestezije, i trudim se da budem prisutan i u intenzivnoj nezi. I to ima, prvo, za mene lični benefit u smislu da ne želim da se udaljim od svoje matične struke, a sa druge strane imam uvid u najteže pacijente koji su ipak u fokusu i koji treba da budu u fokusu i za koje treba da se i koncentrišu svi resursi dijagnostički i terapijski. Medicinska sestra, tehničari? Tehničara ima dovoljno. Pomenuli ste u pitanjima ljude kojima je obećano zapošljavanje preko COVID-a. To ću vas pitati posebno. Da? Dobro. Znači, ti ljudi su primljeni. Svi koji su radili u COVID-u su primljeni. Posljednjivo pitanje, ali ja vam Pa dobro, tako da... Ja mislim da opšta bolnica u Pirotu nije imala veći broj tehničara nikad